Čim vidite mene i Ivana ovde zajedno, znate da ćemo pričati o nekom odličnom Einhell uređaju. E, u ovoj emisiji ćemo vam predstaviti ovaj jedinstveni Einhell set koji je dostupan samo na Shopsteru. Dakle, bilo da ste hobi stolar ili recimo profesionalac, ova jedinstvena ponuda će vam se sigurno svideti. Kupovinom dobijate akumulatorsku glodalicu u setu i Power Exchange Starter Kit. To je dakle komplet punjač i baterija. Ivane, ja imam običaj da kažem da si ti možda češće na Shopsteru nego što sam ja. Još malo. Još malo, šalim se, ali to je zato što Einhell ima sjajne proizvode i uvek nam je drago da vas imamo ovde u gostima zato što otkrivamo neke nove stvari i neke inovativne uređaje. Pa hajde malo da popričamo o ovoj glodalici. Hajde da krenemo prvo od motora. Ili da objasnimo šta dolazi u setu, pa onda idemo na glodalicu. Ajde, ova glodalica dolazi u tri varijante. Konkretno ovde mi sada imamo varijantu u setu. Znači imate glodalicu, koja je jednoručna. Dobro. Imate dvoručno, da kažem, postolje ili jednoručno postolje. Znači glodalica se stavlja prosto u svoje postolje. Da li hoćete da radite sa jednom rukom ili hoćete sa dve nešto malo... Znači jednoručni i dvoručni režim rada. Tako, takođe dolazi torba. Znači, to je set sa raznim dodacima, znači imate razne dodatke za razna štelovanja, imate dva umetka za razne alate, 6 i 8 mm i ovaj, da kažem, ja ga zovem slajder, koristi se za recimo krugove, da možemo napraviti ili za neko bočno odsojanje. Sad to već neko ko se ozbiljnije time bavi može detaljnije da vidi šta mu tačno treba. Takođe, pored toga, izvini, rekao sam X-Charge Starter Kit, ono što je poznato i važi za Einhell uređaje jeste da čak preko 300 proizvoda deli istu bateriju, ili tako? Tako je. Znači, 300 emisija, još malo ću da... 300 emisija. Eto ideje. Ali to je jako važno, pogotovo kada ljudi imaju više komada alata, ako znaju da mogu samo da prebace bateriju sa jednog mesta na drugo i da prosto skinu sa, ne znam, glodalice, stave onda na neku akumulatorsku bušilicu ili na već nešto. Bez obzira da li radite u bašti, radite u garaži, radite u radionici, radite gde god, kući. Einhell je tu i tu je i... Tako je, jedna baterija, možemo da se dobacamo. Odlično, ovde je prikazan samo deo asortimana, to je sad mnogo veći krug, 300 plus proizvoda. 300 plus. Odlično. E, izvini, prekinuo sam te, krenuo si da objasniš nakon ovog slajdera, teo si da kažeš još nešto. Pa, znači, u setu dolazi baterija od 2,5 ampera i punjač, naravno, za tu bateriju. To je set. Znači, takođe, naravno, alat za zamenu raznih glodala. Ivane, ono što je poznato jeste da ovde imamo indikator upravo na tim baterijama, koje, evo, upravo hvalim. Tako je. Zato što su izmenjive. Kao ono svakoj bateriji. Pa da, možemo da vidimo koliko je ona zapravo napunjena. I dakle, ovo je set koji važi samo za kupce putem Shopstera. Evo, ja ću tamo iskoristiti priliku da podsjetim, dakle, ukoliko želite da budete ovako vrhunski opremljeni, dovoljno da pozovete 011-45-45-400, javit će se naše ljubazne koleginice i kolege i tu možete naručiti ovaj set ili je dovoljno da odete na shopster.rs, ukucate naziv proizvoda i za 3 do 5 radnih dana možete biti ovako vrhunski opremljeni. Naravno, tu je uvek i opcija skeniranja QR koda koji se nalazi u uglu ekrana. Još jednom da ponovim, vrlo zanimljiva stvar i to često Einhell radi, poseban set samo za kupce na Shopsteru. Tako je. Odlično. E sad, da pričamo malo o karakteristikama. Kakav je tačno motor na ovoj glodalici, Ivan? Motor, konkretno, u ovom slučaju je indukcioni ili brushless ili kako ga već zovu, što u našem slučaju znači 10 godina garancije na sam motor. Drugim rečima, za one koji su možda prvi put na Shopsteru, brushless je motor bez četkica. Tako je, indukcioni motor bez četkica ili brushless, popularno. Drugim rečima, to obezbeđuje dugotrajnost. Tako je. Pomenuo si upravo garanciju. Garancija, znači na sve naše proizvode je 3 godine, uz dve godine uz fiskalni račun standardno i, kako se zove, godinu dana uz produžetak na sajtu, 3 na C uređaj, na bateriju, na punjač, na uređaj, na bilo šta. I u ovom slučaju na sam motor do 10 godina. Dobijate sertifikat registracijom na sajtu, registrujete, evo, konkretno ovaj mali QR kod. Znači, to je potrebno da se upiše ove dole, ovi brojevi na samom sajtu i on će da prepozna koji je uređaj i koje prava ostvaruje. Da li je 3 godine, da li je 10, na šta je 10, na šta je 3 i tako dalje. Odlično. E sad da pričamo malo o karakteristikama uređaja, pokazao si nam, dakle, postoji taj jednoručni i dvoručni mod. Šta zapravo znači, kako se to kaže, beskonačno štelovanje dubine glodanja? Pa to je prvo prosto, znači ako koristite dvoručno glodalo, ono može da ide fino gore-dole,
I ovde imate znači, fino štelovanje i imate i grubo štelovanje. Znači, grubo štelovanje, recimo, stisnećete ovo, spustite, znači, da ne bi sad po milimetar išli. Da ne bi dugo trajalo to štelovanje, to kad nam treba da spustimo. Takođe, ovde ovaj deo na koji se oslanja, znači, ovaj, da kažem, šaf koji fino šteluje, znači, on će da udari tu i glodalica neće ići dublje od toga. Jasno. Znači, može brzo da se okrene, znači, da ima neke tri visine, da kažem, ako radite, hoćete u tri dubine, sa ova tri šrafa dobijete te tri dubine bez sad dodatnog... Predefinisano da ne bi moralo stalno da se šteluje, nego može samo da se okrene. I onda, znači, ovde možete fino do po milimetar. Ovde imate lepo graničnik, naznačeno tačno koliko se ona spušta, koliko ste ovo podesili. Neko ko se ozbiljnije bavi time već sve zna. Drugim rečima, oni koji se inače druže sa glodalicama znaju tačno o čemu pričamo. Tako je, ovo... Tek, da kažem, na pragu otkrivanja glodanja, dakle, idealno za sve one koji imaju potrebu za obradom drveta u sobstvenoj režiji, na licu mesta, bez potrebe za utičicom, to je jako važno, jer uz ovu bateriju koja, kao što smo rekli, pasuje na više od 300 Einhell uređaja, dakle, nebitno je da li se bavite duborezom ili imate želju sami da ukrasite ormane, fioke, frontove, kuhinja, nebitno ostavite lični pečat u interijeru na kuhinskom stolu, radnom stolu ili policama, možda jednostavno ljudi imaju potrebu za ugradnjom okova ili brava, kuhinskih elementa ili radnih ploča, koji god da je slučaj, ovaj set je zapravo odgovor na to pitanje, pritom je cordless, odnosno na bateriju i nema ono sa kablovima ovamoću, onamoću, može da se nosi na vikendicu. Može da se nešto popravi na licu mesta, znači postoje sad baš razna glodala za takve stvari, za ureze, za proreze, za recimo koristi se često za urezivanje rupa za sudoperu, za lavabo, za kuhinju i tako dalje, onim pločama koje su deblje. Jer drugim alatima ne možete tako precizno da dođete do same ivice. A kada je testera neka ili neki cirkular, tako, onda... Cirkularom uvek vam ostane ćošak, onda mora ubodnom, pa onda ostane gruba ivica. A glodalo, odnosno glodalica je tu da napravi upravo tako, tu... Uglavnom se koristi na punom drvetu, generalno glodalice, ali može da obrađuje bilo šta drugo, u zavisnosti od alata koji stavite na sam uređaj. Mi ovdje imamo nekoliko materijala različitih na kojima ćemo to da probamo i ja ću se usuditi i kažem da je to jedan, kako bi rekao, da, poziv koji dabrovi upućuju jedan drugo. Ajde malo da glođimo. možemo da probamo da oborimo neku ivicu, možemo nešto da ispišemo, možemo... Šta ajde da počnemo. Ja nisam neki stolar, ali ajde nešto da probamo. Ali mogu da pogledam, a? to mogu da pogledam. Ok, što ću prvo da uradimo? Idemo dvoručni režim, dakle uzimamo ovaj stalak i uzimamo glodalicu. Ja sam već montirao ovo je alat za obaranje ivica. Dobro. Kada ga pogledaš, da kažem ovako, vidjet ćeš da je polukružni i ima da kažem, lager koji služi kao vođica. Jasno, da bi moglo da se prati upravo za te fine radove. Kada namestimo, znači bez dubine, ovaj ležar će da šeta po samoj ivici i kada dođemo na dubinu, znači kad završimo, već će da biće obla ivica. E sad, u zavisnosti od ovog zuba, znači možemo da ga namestimo da bude samo zaobljeno ili da bude ravno pa zaobljeno. Odlično. U zavisnosti od dubine koje... Vrhunska modularnost. Hajde, onda sklapamo i kao što sam rekao, dakle, kao dabrovi, hajde da glođimo. Hajde, evo, ubacit ćemo ovde, zategnut ćemo ovaj šavčić pozadi da to ne bi ispadalo. To je važno da alat bude uvek obezbeđen onako kako treba na pravi način. Evo, sad ćemo da probamo da namestimo samu dubinu. Ti treba moja pomoć? Pa, nemam pojma, ajde, saznaću. Evo, mislim da sam namestio samu dubinu, da mogu da... E, dobro. Hoćemo da napravimo samo zaobljeno ili da ide, recimo, skroz do dole. Pa, ajde, možemo da probamo prvo... U ovom slučaju mora ovo da se podigne. Okej. Okay. Da bi išli dublje. Ajde, kažem da nam je ovo neka dubina. Zategnemo ovde točkić koji služi za... Znači, baš za ovakve stvari. Da bi mogli ovo sad fino da podesimo. Kažem, nisam neki stolar, mogu da pogledam. Ne, ja verujem da iskusni glodalovići znaju o čemu se ovde radi. Tako, iskusni glodalovići znaju sigurno, ali ajde kažem da smo sad to podesili. Dakle, sad smo se podesili na visinu koja nam treba. Šta je sledeće? Nadam se da smo se podesili. Sledeće je baterija. Znači, ajde da proverimo, evo recimo, ova naša konkretno je puna nekih 80%. Da, one fabrički dolaze napunjene ovako sa dve kockice. Baterija ide ovdje gore. Dakle, više od 300 uređaja Einhellovih upravo rade sa ovom istom
baterijom i to je sjajno. Ovo je konkretno 2,5 ampera. Može da se menja, dobro. Ovo je uređeno, troši puno struje, tako da nema potrebe za nekom jačom baterijom, osim ako nećete duže vreme rada. Znači, baterije idu od 2,5 do 8 ampera, pa sad... Dobro, mi ćemo sad malo samo da glocnemo. Mi ćemo malo da glocnemo, tako da nam ne treba nešto preterano. E sad, što se paljanja tiče, znači, postoji jedan dugmić ovde kao ključ. Dobro. Sad vidiš ti. I pored toga je sam taster. Ako stisnem samo taster, ona se neće upaliti. Znači mora stisnem prvo ključ, on će da upali dole lampicu za osvjetljavanje radnog prostora i nakon toga se pali gledalica. To je važno jer to je upravo sigurnosna, da kažem, sigurnosna funkcija da ne bismo slučajno upalili glodalicu u transportu ili prilikom samog pomeranja. Sa druge strane imaš taster za podešavanje brzine. Znači, trenutno je šestica, ide od, ne znam, nula je valjda keca. Od jedan, da. Ajde, vidimo kako radi na kecu. Odlično. A može bude i brže. I odlete. Možete vidjeti, ima ovaj štitnik. Dobro, da ne bi letalo baš. Ako neko zabori naočare, ne bi trebalo da ga pogodi u oko. Dobro, a zašto služi ova cevka pozadnje? Sa druge strane je prihvat za sam usisivač. Dakle, stavili smo bateriju, podesili smo dubinu glodanja, imamo tu zaključavanje sigurnosnu funkciju, stavili smo usisivač, vreme da glockamo. Stavili smo naočare. Evo, stavi naočare, ja ću stavim rukavice ovako. Stavi rukavice, a ja ću da probam da im našto liči. Ovo sad gledaju dabrovi i smeju. Ivane, sad si vukao sporije, ali mislim da ti smetala ova stega. Hoćemo mi to malo da... Tako je. Da prekomponujemo. Da greškamo se uči. Tako je. Znači, ajde prvo ovo da prekomponujemo s druge strane, da ovo može se okrene ovako, a ja ću ovo da skinem i da stavim, recimo, ovde. E, tako da imamo čistiji prostor. Tako je. Da podsjetim, za kupovinu je potrebno da posetite shopstar.rs ili jednostavno skenirate QR kod sa ekrana ili pozovite 011-45-45-400 i za 3 do 5 radnih dana vi možete da budete drugar sa dabrovima, kao Ivan i ja. Dakle, poseban Angel set. Dakle, ovdje imamo glodalicu sa Pure Power brushless motorom, sa čuvenom izmenjivom baterijom koja funkcioniše na 300 Angelovih uređaja i ovo ovde konkretno je rekao si 2,5 ampera. Konkretno 2,5. A može da ide čak do 8. Međutim, pošto ćemo mi samo malo da glocnemo, mi smo uzeli ovo manje. Tako je. Znači, ovo je set koji na Shopsteru dolazi sa baterijom. Naravno, svaki od ovih uređaja možete uzeti i u solo varijanti ukoliko već imate bateriju. Tako je. Znači, postoji opcija da je jednoručna, postoji opcija dvoručna i postoji ovaj set koji dolazi sa ovom torbom. Odlično. Helen, sad ćemo probati na nešto drugačijim materijalima koji su, recimo, od presovane piljevine. Za sam kraj emisije da kažem, dakle, zaista impresivno izgleda. Mi smo sada malo i pisali, crtali, jel' tako? I ovde... Nismo neki stolari, ali vidiš što pišu. Ali mogu da pogledam. To. Odlično, odlično ovo izgleda. Jedno čekam da se družimo u sledećoj nekoj emisiji, da vidim šta ću sledeće da naučim. Još jednom da pomenem, dakle, Angel i Shopster tu, čak možda se stavi možda i jedan znak jednakosti, ako si često tu. Čekaj da podignemo ovo da možda malo bolje da vidi kamera. Evo ovako. Da se pohvalimo. Da se pohvalimo, da. Malo ja, malo ti. Više ti nego ja. .rs.